Na prestižnom takmičenju Srbija u ritmu Evrope grupa mladih talentovanih Šiđana predstavit će se pesmom Ego francuskog izvođača Vilija Vilijama. Grupu predvodi solista Nikola Kitić koji već ima iskustva na ovom takmičenju. Ja bih hteo da se zahvalim našoj opštini, našem predsedniku i naravno Srbiji u ritmu Evrope što nas podržavaju i pružaju nam neku bolju budućnost. Želim da pozovem sve građane Šida da glasaju za nas na broj 1557. U tekstu piše pesma Razmah 1-2. Grad domaćin je Čačak, odakle su prošlogodišnje pobednice takmičenja Srbija u ritmu Evrope. TV prenos biće 5. septembra do kada je otvoreno glasanje putem SMS poruka. Znamo da nas sve kultura vezuje, ovo je jedan projekat koji ima posticanje mladih talenata i ja verujem da će se oni jako lepo plasirati na narednom takmičenju. Ja uvek kažem da je bitno učestvovati, ali isto tako je bitno pobediti, pa taj entuzijazam treba da nastavi da raste i da bude prisutan. Ukoliko uspemo da mi kao organizacija 5. septembra sve uradimo kako treba, jer tako što je dosadašnja praksa pokazala i da činimo, verujemo da će se Šid jako lepo plasirati, imajući u vidu sve ovo napred što sam rekao. Mladi iz Šidske opštine imaju mogućnost da razvijaju i objedinjuju svoje vokalne, dramske, folklorne i muzičke sposobnosti u kulturno-obrazovnom centru koji im uz opštinu Šid pruža podršku. Kulturno-obrazovni centar Šid i ranije je pružao šansu mladima. Kod nas mogu da se afirmišu kroz razne sekcije koje mi imamo, znači to je folklor, tamburaški orkestar, pozorište, tako da hor, tako da mi funkcionišemo tako zahvaljujući mladima, mi postojimo. Ovo je jako dobro za njihovu afirmaciju, da mogu da rašire svoj talent, da rade na njemu, a tako vidim isto korist i za sam grad Šid. Na današnjoj prezentaciji šidskih predstavnika takmičenja Srbija u ritmu Evrope opravdano su izostale dve učesnice. U sklopu takmičenja biće emitovan video spot kroz koji se predstavljaju znamenitosti i prirodne lepote Šidske opštine, a ovom prilikom mladi Šiđani pozivaju svoje sugrađane da im pruže podršku. Glasajte za nas na 1557, pesma Razak 12.